I kao što smo u najavi emisije rekli, družimo se sa našom gošćom Branislava Mićić. Dobro jutro, dobrodošla i danas. Dobro jutro. U emisiju Zdravom telu. Sreda je dan kada se bavimo nekako ovim stvarima koje su meni i tebi važni i najčešće mojim gostima u studiju, to su uspeh i karijera. Ja bih za početak da te pitaću te naravno i šta je za tebe uspeh i šta je karijera, ali da početak prosto kažeš kako i na koji način si se ti odlučila da se osamostališ i da postaneš urednica, ali i vlasnica magazina Ona. Pa, ja moram da kažem da je splet na izgled nesrećnih okolnosti doveo do toga da ja budem da, vlasnica svog časopisa. Dva puta sam dobila otkaz, zapravo sporazumni raskid radnog odnosa, i poručujem gledalcima da su otkazi fantastična stvar u životu, da se ne plaše, da su to prilike kad vi morate da uključite vijuge i da osmislite nešto brzo. I to je zapravo uspeh, razmišljati i brzo delati. Ja sam, kažem, dva puta ostala bez posla, takozvanog sigurnog, lepog i primamljivog, i posle prvog otkaza sam napravila na ruskom novinu Černagoriju, koji izlazi u Crnoj Gori, a posle drugog otkaza Ona magazin. Da. Ja, divna priča, i sada zapravo uživate i u jednom i u drugom poslu. Naravno, da, i ovo bih isto htjela da kažem. Dakle, imam dovoljno godina da sam radila i u socijalizmu, i u tranzicionoj Srbiji, i da kažemo u kapitalizmu. Sad imam svoju firmu i ovo jeste najteže, ali je i najlepše. Da, jeste najlepše, i plodovi su uvek nekako najslađi, je li tako? Prosto, najslađi, teško, da, uvek su na vrhu drveta, imate stvarno da se namučite, da dohvatite, ali su najslađi. Možda nam je teško što sami sadimo, sami zalivamo, sami brinemo, ali na kraju kada pojedemo, onda nam stvarno puna usta. Bravo, soka i lepote. Evo, stvarno, zapamtite ovu priču, pa ako ste se baš u ovom momentu pronašli u ovoj situaciji, kažete sebi, ko zna zašto je to dobro. Vidimo se za koji minuta ponovo u studiju. Naš gost ovog jutra, dr. Mićo Đurđić, plastični rekonstruktivni hirurg. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju Zdravom telu. Navikli smo se s vama da se družimo i da uživamo u vašim rezultatima, u vašem radu. Zato bih vas molila da ovog jutra napravimo neku retrospektivu onoga što ste vi izdvojili u vaših poslednjih možda nekoliko meseci rada, da vidimo šta ste to uradili i šta možemo da predstavimo gledalcima. Pa, trenutno pričamo za težanje kože na abdomenu, onda kod žena koje su imale porođaj i koje je ostao određen deformitet. Mi možemo da podelimo tu više grupa, kod žena kod kojih ima malo viška kože onda i malo masti. Kada ima mnogo masti, a malo rastegljive kože. Znači, kod tih žena radimo dve tehnike, ili samo liposukciju, kod ovih kada ima samo masti, ili tehniku po Avelaru ili Saldanji, gde vadimo mast, onda liposucijama, donji deo i isecamo onda tako da ostane mali ožiljak na mjestu carskog veza. I kod žena, kod kojih je došlo do velike dijastaze mišića, kao što je slučaj kod ove gospođe, gde je mišić ovako o te širini, gde je crevni sadržaj, stomačni sadržaj isplivao i imate utisak kao da se nalazi novi stomačni tkanak. Mi smo radili dermolipektomiju, klasičnu dermolipektomiju, Candelbar po Barudiju, onda ja volim te brazilske metode zbog toga što se ožiljak uglavnom sakrije u gaćicama, pogotovo sa što nosite velike tange i male gaćice. Ženi smo rekonstruisali čak i mišiće u potpunosti da imamo utisak kao da je vežbala. Da. Posle svega. Kod žene koja je imala carski rez, to je vertikalni carski rez, opuštene dojke i stomak sa dijastazom mišića. Ovde je rađena dermolipektomija sa istovremenom rekonstrukcijom mišića i korišćen je ovaj rez da se povećaju i dojke, to je transabdominalna augmentacija. Ja sam koristio i prikazujem baš ovaj slučaj zbog toga što Allergan sad slavi 3 godine od kada je počeo da uvozi, da prodaje proteze registrovane na Trestil 410 ili Inspiro, a ovde je ubačena proteza od 360 grama. Znači ona nema ožiljak ispod ovo, sve se radilo kroz ovo. Delo je da je ovo visoko, njoj je podmlađena malo i stidna regija, onda zbog toga što je to povučeno gore, vidite koliko je tu bilo nisko, i sad taj ožiljak je skriven
u gaćicama, znači on se ne vidi i vidite kako to pristojno izgleda posle operacije. Ona je uglavnom zadovoljna. To bi bilo u operacijama dermolipektomije, liposukcije i ostale stvari ćemo ostaviti za neki drugi put, onda je tako da su ovo mogućnosti koje postoje kod žene. Da, jako često srećemo žene koje imaju taj problem, a zapravo se on u rukama iskusnog hirurga vrlo jednostavno i komforno može rešiti. Apsolutno, onda ti problemi se rešavaju, rešavat će se, rešavali će se onda i samo je pitanje onda da ta žena stekne uslove, da dođe na pregled, da dobije tačno mišljenje onda šta se u kom slučaju radi, da li se radi liposukcije, da li se radi isecanje i liposukcije i da li se radi samo isecanje. Da. Sa rekonstrukcijom trbušnog zida, odnosno dijastaze mišića, rektus abdominis. Naša gošća ovoga jutra u emisiji U zdravom telu je Sanja Leković, farmaceut. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Dobro jutro, Milice. Evo, iskoristit ćemo vaše prisustvo ovde da vas pitamo. Zapravo, hteli bismo da nam predstavite jedan superiorni preparat koji, eto, slobodno možemo nazvati prijateljem organizma i čistačem naše tela. Da li sam preterala, ako se ovo kaže? Ne, niste. Apsolutno, na našem tržištu postoji preparat koji je prečistač organizma. To slobodno možemo reći i to nije nikakva ni magija, ni misterija. U pitanju su biljna vlakna koje se nalaze u preparatu, a preparat se zove Luralin. Luralin su kapsule, su u pitanju. U jednoj kapsuli imamo čak 500 mg biljnih vlakana. Biljna vlakana potiču, ova o kojima mi pričamo, to su glukomanani, potiču iz japanske biljke i to dobijaju se ekstrakcijom iz korena biljke. Ono što je bitno jeste da je njihova osnovna funkcija u organizmu da čiste organizam od masnoća, čiste organizam od toksičnih materija koji nastaju kao produkti metabolizma, i utiču na blagotvorno na opšte stanje, na dobro opšte stanje organizma. Luralin kapsule sadrže visoko prečišćeno biljno vlakno. To trebamo uvek da podvučemo zato što baš to daje njemu preparatu i superiornost. Tačnije, sa tako visoko prečišćenim biljnim vlaknima Luralin ima mnogo veću efikasnost i jedan je bezbedan i siguran preparat za primjenu. Možemo da kažemo da sad sve više živimo nekom prečicom, pa zaobilazimo i zdrave navike, a i teško nam je da uvrstimo čitavu piramidu ishrane koje treba da se pridržavamo u svakodnevnom životu. Tako da ne bi trebali da se odričemo nekih lepih navika, a možda i nezdravih. Dovoljno je da primenjujemo biljna vlakna u većoj količini. Svetske preporuke su da se unosi oko 30 grama biljnih vlakana dnevno. Mi čak i kada bi hranom unosili toliku količinu biljnih vlakana, ona se lako razlaže u organizmu, pa dovode i do nekih neprijatnih pojava, kao što je, na primjer, nadimanje, zatim pojava gasova u stomaku, što ne može da se dešava kada koristite Luralin. Mehanizam dejstva Luralina možemo da opišemo vrlo jednostavno. To je biljno vlakno koje se razgrađuje tek u debelom crevu. Znači, prolazi kroz čitav naš digestivni trakt. Prilikom tog prolaska, a prvenstveno kada ga unesemo u organizam, dolazi do bubrenja tog vlakna. Postaje viskozna gelirana masa koja kao magnet skuplja sve dok prolazi kroz naš digestivni trakt. Znači, mi to tako možemo figurativno da kažemo, da sačekuje i presreće i masti, i šećere, i sve toksične supstance koje se nalaze u našem organizmu. To visoko prečišćeno dijetetsko vlakno dobijeno je posebnom tehnologijom proizvodnje. To je superiornost u odnosu na ostala biljna vlakna i na ono biljna vlakna koje unosimo hranom. Klinički je dokazano da redovnom primjenom Luralina postižemo sljedeće efekte na organizam. Organizam oslobađamo od viška kilograma, od lošeg holesterola, od triglicerida, od zatvora i imamo Luralin probiotsko dejstvo. A sa druge strane, mi na taj način poboljšavamo naš imunitet i pružamo ogromnu podršku našem organizmu, našem zdravstvenom stanju, metabolizam uravnotežavamo i potpomažemo varenju. Efekte Luralina potvrdili su i svetske institucije, kao što su Američka agencija za hranu i lekove i Evropska agencija za bezbednost hrane. Također, Luralin je odobren u dijetetskim proizvodima u Evropskoj uniji, a kod nas je atestiran na farmaceutskom fakultetu i u Institutu za javno zdravlje. Zato kada ga primenjujemo, možemo da kažemo slobodno da je to bezbedan preparat, da je efikasan preparat, da je siguran za primjenu, da ne dovodi do nikakvih neželjenih dejstava
i da je podrška našem svakodnevnom životu. Nema potrebe da se odričemo bilo čega. Dovoljno je samo da uvedemo neke lake navike u svakodnevicu koje će puno da znače našem balansu u svakodnevnom životu. Naše gošće u emisiji o zdravom telu, Terezija Svatova, hvala vam puno što došli, odvojili vreme da se družite malo sa nama. Nama je velika čast da smo dobili priliku da vas ugostimo, da dolazite iz Češke, iz Praga, da nam donesete neke važne i korisne informacije kada je u pitanju očuvanja našeg zdravlja. Danas ćemo sa vama pričati o vitaminu B17, ali pre nego što počnemo da pričamo o njegovim blagotvornim svojstvima na ljudski organizam, ja bih hvala vas da pitam kako ste se vi zainteresovali uopšte za B17, kako ste ga otkrili i zašto vas je on toliko fascinirao? Imam reumatoidni artritis i svaku godinu već po sedmi raz odlazim na prirodnu kliniku u Braziliju, na jug Brazilije u Paraná, gde se nalazi prirodna klinika koja ima taj cilj da ne liječi lude, ali povraća ih u normalni život. Znači, ova klinika aplicira nekoliko terapija. To je trofoterapija, hidroterapija i druge terapije i tam ove ljudi apliciraju stare indijanske metode i mislim da posle 7 godina stalno ostajem jedan mjesec dana, vraćam se sasvim druga žena. I tamo prvi put u Braziliji sam čula o vitaminu B17 i toliko me to oduševljio i cela ta klinika, da kad sam se vratila nazad, odlučila sam da bih voljela ovaj B17 omogućiti da i naše ljudi mogu taj vitamin B17 pripremiti i svaki dan uzimati što bi njihovo zdravlje bilo lepše. Da, i zdravije. I zdravije. Tako da, kad sam se vratila iz Brazilije, počela sam da obraćam više pažnje na taj vitamin B17 i dve godine nam trajalo u našoj firmi dok smo mogli uraditi jedan kompletan preparat koji održava prirodni koji održava samo prirodne sastojke u kapsulama. I vitamin B17 se nalazi u prirodi u kosticama voća, znate, ali najviše se ih nalazi u kosticama kajsije. Samo moram da kažem da ljudi jako se boje koristiti koštice kajsije, zato što još naše bake su pričali ne jedite kostice zato što su toksične, imaju u sebe cijanid. I oni su bili u pravu. A zato treba da se pazi koje kostice i koliko i kad i ko uzima. Tako da ja sam odredila da bi to ne bilo toksične i da bi se ljudi ne bali, da to ćemo uraditi tako da bi bio kontrolisani nivo kianida u ovim kapsulama. U stvari što je vitamin B17, ja bih prvo voljela da objasnim kako to cele funkcioniše, da li mogu. Možete, onaci to ja jedno čekam. U organizmu se nalazi ćelije zdrave i bolesne i stare. Ja ću vam sad nacrtati olimpijske krugove, otprilike ovako. I sad ćelije koje su bolesne, ja uradim ovim plavim bojom, flomasterom. A ćelije koje su zdrave, ostali su nam samo dve, ja ću označiti kao crvene da su žive i normalno funkcionišu. Što se dešava? Kad čovjek je bolestan i, na primjer, prima hemoterapiju, hemoterapija djeluje na uništavanje ovih bolesnih ćelija. Ali hemoterapija isto djeluje ne samo na bolesne ćelije, ali isto na zdravlje ćelije. A vitamin B17
on deluje na oba. Ja ću vam reći kako. Vitamin B17 ima tu funkciju da dolazi do ćelija bolesnih, a dolazi i do ćelija zdravih. A gdje nastaje proces? Ćelije koje su bolesne imaju enzim beta-glukosidaza. Uh-huh. Ćelije koje su zdrave imaju enzim rodanaza. Uh-huh. Enzim rodanaza ne dopušta da taj cijanid dolazi do zdravih ćelija. Ovo je stvar vitamina B17. Što se tiče preparata B17 aprikarc, on ima 4 sastojki, aktivne sastojki. Kad vi koristite ekstrakti iz gljive ili iz biljke, to je kao dobri solista. Ali kad koristite celu biljku ili celu gljivu, nije ekstrakt, to je jedan dobar orkestar. I ja mislim, stalno orkestar je nešto više nego solista, znate. I filozofija našej firmi, Terezija kompanije, da mi koristime cele biljke, koristime cele gljive i koristime sve u prirodnom stanju. Tako da, preparati su prirodne. U našoj stalnoj rubrici Zdrav zalogaj i ovog jutra družimo se sa našim stalnim stručnim saradnikom, šefom kuhinje Jovanom Dukmanovićem. Jovane, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Neobično ti kažem Jovane, Joco ću te zovem. Da vidim da si ovoga jutra bio vredan, obilje namirnica, obilje boje, obilje vitamine. A šta ste pripremili za ovo jutro? Danas ćemo spremati piletinu s povrćem ili Italijani kako to zovu polo ortolana. Aha. Treba nam piletina. Treba nam piletina, treba nam povrće. Jesi zadovoljan piletinom koju smo napravili u supermarketu Martinović? Jeste, odlična je piletina. Kao i svo meso u Martinoviću. Jeste, zaista. Ako nešto stvarno kvalitetno i vredi, onda je meso koje nabavljamo u supermarketu Martinović od kompanije Martinović. I tu nema greške, čak i da po principu slučaj izabereš bilo šta, uvek će biti kvalitetno. Evo, ja sam počela da sečem bez tog pitanja, može ovako? Ma da, ti sečeš povrće, mislim ti sad već ispustiš ulica, da... svako jutro radi sa mnom, tako da tu nema neću problema. Neću da idem previše sitno kao što si mi već nekoliko puta zamerio, idem nakon normalno. Da. Može ovako? Evo ovako, da. Ja sam isekao jedno parče ovako. Dobro. Jedno parče ovako. Dobro. Znači ja to malo ovako da poravljam. Ne mnogo, znači da bude onako sočno meso unutra. Dobro. Posolit ću, morska so, himalajska. Evo ja piletinu sam završio. Dobro. Sad ću mi to baciti na grijel. Ona se lagano krčka, ti si već spremila povrće. Ja ću da pripremim jedan tigan gdje ćemo mi to na brzinu da spremimo. Dobro, ćeš da ja stavim malo, a? Da, ubaci malo paprike. Tako, i tikvica. Dobro. I malo pečurkica. Da, dosta je to. Dobro. A ja ću ovdje, imam malo karfiola, brokolije, tako da ja sam to malo pre obario dok ti još nisi stigla. Je li to smrznuto povrće ili sveže? Ne, ovo je sveže povrće. Aha, dobro. Sad ćemo mi da ubacimo to isto u tiganj, da se sotira sa ovim. Dodat ćemo malo belog vina. Dobro. To. Zašto se dodaje vino? Kao... Ima dobro aromu. I kad se dodaje vino, jako je bitno da se iskuva barem 3 do 4 minuta da bi alkohol isparirao. I onda je ono, nema da. Ta aroma. Znači, ja to uvijek dodajem u mesa, znači bela vina idu za bela mesa, crvena vina idu za crvena mesa. I to je ta kombinacija koja nikad ne može da se... Jedno ćemo da pričamo samo o vinima i kombinaciji hrane i vina. Evo, piletina je gotova. Evo, ja ću ti ja donesem. Evo, može, evo. Sad ćemo da serviramo. A moje povrće? Pa i ono je gotovo. I ono je gotovo. Ti si rekao da i ne mora da se prekuva. Jeste. Pošto praktično ovo povrće može da se jede sirovo. Italijani čak i tikvica jedu sirovo. Da, da, baš tako. Evo, sad ćemo da odgo ovako. Evo, ja ću da serviram, ti stavi tu. Čisto da ti pokažem kako to. Pa ćeš ti kod kuće
Tako. Da vežbam. Da vežbaš. Ali moraš da priznaš da napredujem, svaki dan sam sve bolje i bolje. Ne, ja baš čujem pohvale sa svih strana. Ali stvarno me ovaj oca stimulišeš da i kod kuće kuvam. Jer kad znaš, onda ti ništa nije teško. Kad ne znaš, uvek si nekom grču, pa to ne ispadne dobro. Ali kad stekneš neko samopouzdanje... To je gotovo. Super. Evo, ni ne čudi što je u Beogradu, u tvom drugom restoranu, u kom radiš kao šef kuhinje, ovo najtraženije jelo. Jeste. Nema razloga da ne bude. Vitamini, minerali, praktično svo povrće koje postoji u ovom trenutku na našem tržištu. Piletina je kvalitetna, kupljena u supermarketu Martinović. Dakle, nemam više reči za ovaj obrok. Vas pozivam da nastavite da pratite emisiju U zdravu telu, a mi ovdje smo malo da jedemo. Prijetno. Za one koji su se tek uključili, nastavljamo naše druženje sa mojom koleginicom Branislavom Mićić, urednicom magazina Ona. Branislava, i dalje pričamo o karijeri, pričamo o uspehu, pričamo o vašem magazinu i pričamo o tebi kao direktoru, kao vlasniku, kao rukovodiocu. Mnogi rukovodioci kažu upravo ono što se ti malo pre rekla, da su ih razne krizne situacije naterale da promene nešto u svom timu, da unaprede firmu, da naprave neke korake koji su im kasnije pomogli i daljem razvoju. Kako ti uspevaš da plivaš u svim ovim kriznim vremenima, barem kada su štampani mediji u pitanju? Pa, moje mišljenje da je kriza zapravo put ka istini. U krizi stvari su mnogo jasnije i to meni pak olakšava posao. Da nije bilo krize, ne bih vidjela pravo lice nekih saradnika, ne bih vidjela divne ljude koji su nam pomogli da trajemo, ne bih upoznala. Recimo, ja sam ranije tri čoveka da bih došla do jednog rezultata koji se zove uspeh, a danas 100 ljudi moram da upoznam. U tom smislu se širi dijapazon mog znanja i iskustva i ja ne smatram da je kriza strašna stvar. Kriza ide na ruku pravim ljudima, oni koji rade, što kažem, duboke brazde oru, koji nisu od danas do sutra, koji prave pravi proizvod i misle na krajnje korisnika, njima kriza može samo da pomogne. Branislava, ja uživam u ovom razgovoru, stvarno mnogo mi prija što pričam o ovim stvarima, zato što nekako sve što kažeš ja osjećam kao duboku istinu, samo si mi sad ti to pojasnila, da, i sumirala. Branislava, hvala puno što ste odvojili vreme za druženje sa ekipom emisije U zdravom telu i ovoga jutra, mi se vidimo sutra, a vas, poštovani gledalci, naravno pozdravljamo u ime svoje ekipe, vam se zahvaljujem na ukazanom poverenju i naravno pozivam i insistiram da i sutra ujutru budete sa nama.